saj jih je dost. Dan prvi, 0 stepeni, kačket, menjamo za kapu, previše je hladno, ajmo i, ne kažem, u poštanskom sandoču to nam je završilo još nešto, od naših drugara iz Optic Trade-a. Jedan dvogled sa daljinomerom. Da li se sreće krije u malim stvarima? To je rekla, momenat istine. Ovo će biti uzbudljivo. Sačekamo. Dalje 0 stepeni. Jeste, full bastu, evo. Ovog ide ovako, ide ovako. Ajde ide u krivo. Da, i na desnom ima ovako, kod rože ovako ima parče malo. I za jesljeno, tako. No, zezite. Da, na desnom, a čist bastu, znači, oba roga ide ovako u S. Da. I na desnom ima ovo, nema nigde ništa. Znači, duplo S krivi na rog. Da. Ima tiče ti centra ima. Izraz, mali paraža, kao nisko dole jako. A čist bastu. Milane, inače ovo nam je četvrta sezona da snimamo. Siniš je treća, a nama je četvrta. Koliko je to kilometara? Ala, koliko je to memorije? Koji to u kaši ne može biti? Ono je na ovom listicu. Pucali. Što je bio se, kada je čuo lanad? To je taj.
To je taj oblik rogova. On ima jedan levi rog, malo specifičan. Oni su sad tu na špicu detalji, ne? Koliko je tamo? Šta, koliko je? Tamo. Sad će oni odvolju. I tu će biti malo žito i to. Da, možda sam ja uvetio na Disney. Ima, koliko će lako prodati svoju kožu, a? Da vidimo koliko će lako prodati svoju kožu. He? Da moramo tamo do žita. Osjećaš kao divojarac. Ljudi u okozu. Dobar nam je vetar. Okej nam je vetar. Idemo tu žitom, pa idemo kroz. Svakako. Zašao dalje gore. Da vidimo ako je za njima, ako nije. Da se vratim. Samo sam dve srne, jedna stoji, jedna leži. U žitu su. Vidi, dobar nam je vetar. Možemo čak ići još i do žita. Ajde. Idemo tako. Više samo se nabit, samo negdje gore čekamo se nađe. Thank you.
razmišljam. Jutros smo se smejali, jeli? Ja razmišljam za vaše guzice. Ne, misliš za grofovu guzu? Pa ne sve ona ladna onda sedi. Kako ste? Sada se vratim u zimsku. Čekaj, nisi se vijate jutro što je vratim. Ti si krenut da loviš me? Kačket, ipak može da se stavlja. Prvi dan lova, prvi dan sezone, izuzetno hladno. Temperatura je sad negde 2-3 stepena u plusu, maksimumu. Ali eto, izašli smo, obeležili smo ovaj dan, imali smo uspešan odstrel. Lov je mogu biti reći odličan. Mislim da će nas malo boleti noge sutra. Možda čak i posle podne, od čučanja i svega. Siniša imao priliku da odstreli jednog neperspektivnog srndaća. Municija koju smo koristili je Fox. 50 gaina. Monolit. Tako da, metak je odradio odličan posao. Žao mi jedino što nije pucao iza plećke da bi videli kako radi otvaranje na... Ovako će možda uspjeti da nađemo. Ovako ga možda i nađemo pošto je pucano u vrat. Tako da, sve u svemu, jedan odličan start sezone. I idemo dalje. Vikend je pred nama. Sad na posao i u krug. Šta ću ja brzo sam uzao, ušao. Vidimo kojeg ćemo. Rekujemo šta je za današnji dan, je ovo bilo adekvatno. Znači, ovoga smo rešili. Ovaj danas, ajde. Few more to go. Ili samo ovako. Može. Znači, koliko je ostalo još par komada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 potencijalnih.